Jedna tema koja bi mogla biti isto zgodna za ljude koji razmišljaju o tome kako započeti YouTube kanal je kakva je konkurencija potencijalna na mom YouTube kanalu, to jest tko već postoji da priča o istom tome koji ja. Sad recimo vi želite biti ko MrBeast. Vi kad pogledate na netu, ako baš krenete istraživati, rećete da trenutno ima 100 kanala koji žele na isti način raditi isto koji MrBeast, zato što su vidjeli da je to formula koja funkcionira. I onda možete reći, joj ne, pa sve je već napravljeno na YouTube-u, da li je prekasno započet kanal, da li se to uopće isplati, kak će mene iko ikad gledat ako ono, je MrBeast tu, jel, dobije 100 miliona pregleda na svakom videu, ljudi nemaju vremena, ali nije istina. Ja mislim da prvo, većina ljudi koji gleda YouTube, gledaju hrpu kanala i gledaju hrpu različitih videa. I jako često zapravo kliknu na video o kojem ono, nikad nisu vidjeli, nikad nisu čuli za kanal, nisu razmišljali o toj temi možda i YouTube to ima isprogramirano. Znači, daje određenu količinu stvari koje zna da ti voliš gledat, ali ti daje dio toga što zapravo ne gledaš, što nije možda tema koju si ikad kliknu, ali bi ti moglo potencijalno biti interesantno. I sad, to odgovara na pitanje da li je prekasno. Ne, MrBeast je isto sad relativno nedavno krenuo, jel? On je par godina već radio videe, ali ono, on nije od početka na YouTube-u tamo, jel? On je mlađi dečko. Imate hrpu kanala koji ono, unutar godinu dana dođe do milion subscribera. Jel? I sad vi možete reći da li je MrBeast izgubio milion subscribera. Nije, nego neko pogleda danas 8 videa. MrBeast je izbacio samo jedan. Znači, 7 drugih videa će ljudi pogledati sa 7 drugih kanala, jel? Što znači da uvijek ima prostora za napredak i rast i ljudi uvijek gledaju za nešto novo, nešto interesantno, nešto korisno, nešto zabavno. I ja mislim da zato uvijek ima tu prostora za nove kanale, nove videe, nove osobnosti, nove youtubere. To ćete vidjeti da se događa na svim platformama. Jednostavno uvijek ima šanse za nekog novog da dođe u sistem i počne uspijevat ko youtuber. Jel? Nije lako, ali se može. I naravno, meni se dogodilo hrpu puta da sam gledao jedan kanal onako par godina i onda mi je jednostavno taj kontent bio neinteresantan više i par godina nisam gledao taj kanal, sjetio sam ga se ponovo i počeo sam ga nakon par godina ponovo gledati. Bio sam onak, joj vidiš, hrpa toga se promijenila na ovom kanalu. I nakon par godina sam se ponovo vratio i nastavio gledati neki kanal. Tako da, sam zato što vam trenutno ne ide ne znači da vam u budućnosti neće ići ili sam zato što želite napraviti temu o nečemu što je neko već obradio, ne znači da vi ne možete uspjeti u tome. Uvijek možete staviti neki svoj spin za to, svoj spin na to, svoje mišljenje, svoj dio osobnosti, sve malo flair onako, da ste drugačiji od drugih. I ja mislim da jako puno ljudi kad istražuje nešto, ne želi čuti samo jednu osobu o tome, nego želi čuti 5, 6, 7 različitih mišljenja o tome da dobi širu sliku. Što je dobra stvar kad istražujete nešto, pogotovo recimo ako želite kupiti nešto, koja je recimo najbolja kamera za snimat na YouTube-u. Nećete pogledati jedan video o tome, nećete si ih pogledati 10. 10 različitih kamera ili jedan video kojim se 5 uspoređuje, da dobite što više mišljenja, da si što bolje mišljenje možete stvoriti o tome. E sad, vaša konkurencija je možda već napravila video koji vi želite napraviti, ali vi isto, osim što je to neko koji je već kao napravio to nešto, vi možete gledati na svoju konkurenciju kao šta već funkcionira. Jel? I možete gledati na to, aha, ako ljudi rade ovakve videe, to što se sa MrBeastom dogodilo, gdje ga sad hrpa ljudi kopira i ono, dosta se radi identične videe, malo drugačije, znaš ono, 10 najboljih, 100, ovo, najveći ovaj, najjači, naj. Ljudi rade svoje verzije toga i normalno je to ljudima interesantno jer format tog videa funkcionira. Što znači da vi možete doći i napraviti analizu tuđeg kanala i reći, aha, ovih 10 videa je skupilo najviše pregleda, svih ovih 10 videa priča o palačinkama, jel? Znači, očigledno ljude interesiraju palačinke i oni žele o tome vidjeti više videa i onda pogledate 100 videa o tome, vidite šta im je zajedničko, šta funkcionira, šta je dobro, šta nije i onda napravite takve videe. I to jako puno ljudi točno to radi na YouTube-u. Dođe, vidi, aha, ovaj format, ovaj video, ovoj temi funkcionira, copy-paste, napravi isto to na svoj način i objavi. I normalno da video funkcionira, jel? Tako da možete gledati svoju konkurenciju kao način da naučite i postanete bolji u tome što vi radite, o tome o čemu vi želite pričati. I eto, nije lako, ali i to se može. Naravno, ako previše kopirate, ako ste preslični tuđem kanalu, ljudi vam mogu reći, ah, vidiš,
ovo je samo kopija. Jel? Ili mogu reći, a vidiš, nema ništa novog na YouTube-u, jel? Nema ništa interesantno ili zanimljivo, i onda, eto, jednostavno, ono, nećete doći u doticaj sa publikom na taj najautentičniji način. Jel? I ono, mislim da je zapravo optimum je u tome da nađete svoje o čemu vi želite raditi i da uzmete od drugih sisteme i koncepte koji funkcioniraju. I tako onda ono, i vi rastete, imate tu autentičnost i niste čista kopija.